Aha, ostaćemo ja i Boris, pošto ne može on ući onda. Ima nas previše. Možete nam poslati jednoga u Foxtrot Squad? Evo ja ću. Ajde, ću ja, ajde dobro. E, trojka. Ko će biti sredin? Ča bi bolničar? Znači tank, gore levni tank. Budi ti bolničar, bit ću ja. Vala baš. Joj, vala, ovo će biti da nas kokaju. Teraj Mirči, vozi, damat. Idi na najdalji tač. Čali? Čali. Ajde, boli. Tamo boli. Tamo će baš da boli, brad. Ajde, da čujemo se kasnije. Ajde, brate. Ajde, pozdrav, bolci. Ajde, brate, pozdrav. Njihov transport je već tu, iskač, je jedan. Koče jedan. Ubio sam ga. Taka čast. Mislim da nikad prije nisam učinio. Mora da je neđe. Koče još jedan, iskočeš jedan. Mora da je neđe. Eto, kuće, gore. Bravo. Ovi mi pobiti sve, ali još je živ ovaj. Vamo su još dvojica. Ja. Prozor. Ovo je neđe. Tamo, bravo. Bele vi, Charlie. Pozdravljeno, Charlie. Dobro. Delta transport. Perio sam javelin u njega. Spotujte taj LVD-e. Uvod jedno. Evo je zadnji put. Tank u njegu. Ovo je tank, iza mene, nije iza mene, ali tu je malo te ne. Spotuo sam i tank. Oh, fuck. Ubitao to govno, uzavio onu pušku, malo mi jedan. Daj mi jedan hit, daj mi jedan hit. Da. To je krmača mir sade, krmača se zove to oružje. Hvala. Prokšće je kao krmača. Ko ima jedne drug more? Jesu da. Šta si u tom... Charlie? Ili Charlie biš još? Delta nam treba. Dobro. Delta. Što idem ja sa Borisom pješke. Ima transport, stalno se motaj, znači rano šta ćemo šta li. Ma da li si realan? Ali ja idem na Delta. Ja sam bio na Bravo pa sam umro, jebi ga. Ništa, aj se spomniš se na mene, pa ćeš umrit sa mnom na Delta. Ja te utiha, nema šta. Ali bolje nego sam umrit, bolje umrit sa svijetom. A jebemo, Miša. Pa gladio. Nešto sam vidio na mapici za sekund. Jebo se ako nije ispod ovih. Ajde preskači. Nije bro. Nešto mi jasno bilo. Moram da rešim ovaj transport nekako. Opa ima tu ja. Viš da ima? Pa znaš sam vidio, nije mi jasno bilo samo gdje. Evo ga. Čekaj kub. Evo banan, bomba, pazi. Tišu dole. Kako ga izmaš, jebemo. Ne, ovo je mapa koji leži. Neću ga zakljeti. Gde? Možda? Evo ga. E, hvala Bog. Opet eho, drago i moj, ako može neko se spawnuje. Neće se ljutit. Ićemo mi s džipom tamo. Dolazi. Gdje je moj sklad? Baci municiju, brad. Dobra. Ja nemam municiju. Aha. Imam ja. Pa treba zbaciti na džip, ali aj sad. Dobro je, dobro, nema veze, vozi. Bačiš na džip i onda... Jao, tako... Pite, sad će nas juri, čopeta, nemoj me jebat. Nemoj, a ubio me, vrat. Ele, vi 50 health na zastavi, trš. Ako ga kovo guz, potrfi i gotovi. Ubi me čoper, onaj nije nabav. Ubi me sve, vrat. A, potrfio sam ja. Gde je naš tank, vrat? Previše me pitaš. Kako mu, jebo ga ovdje na eho, jedva preživljava da ti kažem. Nismo uspio doći do eho, potrudili smo se, ali nismo uspio. To je sad eho, lehko osigurano. Nije, ima još dvoje, troje, sigurno oni će se spawnuju ako mene pitaš. Uvali ih ima. Opa. Idemo vamo. Idemo na alfa, ja ti radim. Beno, Rista, to je već sam iz projekta, na Charlie. Kađe nas? Helikopter, vrat. Jel' jest? Da. Ule još. Eho pada, dragi moji. Jevo, mam. Treba skinu taj helikopter, daj, lupite ove... Pa šta me pogledaj, žel? Kada pogledam jednom, šta mi koristi?
Stinger je, brat. Ti odjednom i... Stinger. On čučne iz svakog drveta i gdje? Ma, Stinger, saživiš da ti uskine, brat, evo ću. Šta li ovaj chopper ovdje radi? Ovo ne valja. Možda skine neka ovaj chopper, a? Pa sad ću ja samo da... Evo ih, boss. Damn health, ostalo on liku da sam ja pao. Dobro, ubio si ga, vice. Brate, koliko ih ima. Nisu normalni. To su naval, toliko na ovu tačku, ne idemo u glavu. Da mi ne stižemo nigde drugačije, verovatno zato. Ništa, moramo sad čarlet. Ja ne bi pogođen 22. Ja bi prvo delta, pa posle čarlet. Ne znam šta je bitnije. Ne znam, idite vi čarlet, ja ću delta. Nešto, mix. Malo se delimo. 3-3 ili tako nešto, otko znam. Chopper je vala baš dosadan. Opet pada eho, naravno. No ti to mene pokušao žiti na džipu? Da. Imaš? Ej, pazi, imaš nešto. Još, au. Evo ga ovdje, zaleko je, brad. Još, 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 još. Stojiš kaj njega. Ne vidim ga, brad. Leži sad. Brate, tu je. Ne, znači ne vidi ga, brad. Ali popravljaju chopper. Evo, sad ću ja malo da pomogu choppera. Ja mislim da sam pomogu dovoljno. Moram im uzeti svoj chopper da ga rešim. Sredio sam chopper. Jesi, bravo. Pa je mi. Ponesi neko stinger, ono to vjerovatno ne bi bilo loša. Pa imam ga ja, brate, ali nisam. Džavo, drvići je to. Možda bi realno trebao ja da ga ponesem, ali šta znam. Napadamo Charlie, je to okej? Ja sam tamo već, ali ima ih na brd žuljku prema eho od Charlie-a. Jebu tamo, stvar. Mada, popišu sve naše tamo. Jesu nas ti... Ajde pa, nije bem u mater. Otiše, njem za dvojica, trojica, ako ne i više, otiše na eho. Tačno. O, last effort. Ima ih već tamo. Upravo mi skinješ. Ovi snajper njihovi su čudo. Jedna bravo. Ova mapa je stvarno super optimizowana, čovječ. Fino određena, ja. Ali boš mi lijepo radi. Lijevo, ako bi, bit se ima i more. Umro sam prije, nešto ću reći. Ali ne, već, ne pomoglo. Gdje sam znao. Pepe, ne opet njihom čujem negdje. Sam dao te, bravo. Možeš na mene, ali ne znam što se dešava. Pogubljen su. S toliko uglova dolazi da se ne mogu snaći. Reviš. Čekaj, zasada pristupiš im se svake strane. Imaju transport na Alfi. Htijem da rešim ove gore. Na brdašć. Pa to je rešeno, brad. Da, vidim. Eh, šta ćemo sad, ljudi? Helikopter dolazi. To moram eliminisat, ali odmah. Koči ja napravo, spotovan. Drž ga. Jedan por vama, odmah pored nas.
Dvojica, još jedan desno od tebe, ko je ono? Ja. Sranje. Evo i čitava četa ide, na ovaj... Charlie, jel sa Alfe? A ja odam na Delta da vratim. Maliko gore, a ja? Kaj muzika se čuje ovdje? Aj, neko na Echo sa mnom. Oh, thank you, odam vratim. Jeste vi znali da ovdje ima muziki? Da, na Delta. Da, tako dobra. Opet idemo, bravo. Ujojojojoj. Još ja imam to življa o mene. Gdje? Još moje 12. A, jesam tu iznad, tačno. Ubio sam. Bravo. Ajmo, ja ću Charlie. Sniper ispred. Jako ti puno ispred. Previše. Ah, kurac, brate. Kasne, prsti jer isti šta modra čep. Jebemu te je krenuo. Ubi me neki lipkom čaj. Čoper, ljudi. Ovo opet idemo na bravo. Idemo bravo. Jel tu, vrati, isto. Jel tu sam tijel rezene, boss. Da li je preživao lik, vrati? Damire? Jo. Kako ide? Dobro. Hvala? Iza je ko? Eko pada. Leđa imaš kod... Aaaa, odamno njegovu pušku, vrate, mutavu. E, znači nisam te trebao živi. Eee, si lopina. Dali, zri. Zna. Ali ti ne znaš da si jaš, ali... Ha, ha, to je groza. To je grozno, roze. Napravo da je B, dečke, mnogo. Mi smo na C i ima da izginemo svi od na C. Onda, spomnite se na B, pošto vidim petorčicu na B. B, ovo ja sam daleko. Bude Razora, bok te mazo. Gdje da ga pozdravim. Zdravo, Razore, pozdrav. Veliki. Gdje? Pa nemanja, brate. To se živi neće. Ujebem ti, aj koliko baca. Pomalo. Chopper. Nije fair, Nemanja, dao sam ti više municije nego ti meni. Jebi ga, bro. Evo i opet sam ubrao. Gdje? Nemoj. Da mi pamet, da mi pamet, strage. Ibro.
Run for this, run! A šta me gađa, brad? Hvala ljudi na pomoći. Helikopter jebeni, brad. Treba mi... fuck, ja nisam još gotov ovde. Otkud mina? Jesi ti znao da ima mina? Normalno znao sam, prešutio. Da, bačno. Ovo je ovo budala, vrat. Kolji! Za kolji, kurvu! Kako se sleđa on nama, ne razumijem. Ne znam, brate, helikopter garan. Znači, oni on nisu nikad dole, oni su uvijek na brdu. Meni nije jasno dakle oni sve dolaze, brate. Nešto stiče, žista. Nema vas. Wow, koliko ih je ovdje tipao, čeč. Mi se dvojica kada nas porti. Znači, hoće čali kuda, a? Ne može, tako lako. Maturi, mogu ih i ovdje vrati. Samo, znaš. Ispred nas, brdo Charlie. Charlie je jeho, bliže Charlie u nekoj podavci, tu se kote je stari. Ja onda kao zečevi. Kao zekic. Zekićak. Jo, nećeš, nećeš. Oj, jebem ti sliku. Zašto nam ovo tu živim, brad? Vjerojatno sam zagličao u kamenu. Opet te, pa dok? Ja stvarno se borim. Ima neki prevaz. To, čopet! Daj munici, daj munici, te bra. A, nisu ušao. Vid, moon, ammunition, vid. Maš pad vam na tu, pored. Ja, majke, ne bih trebao da živim govno, brate. Neće da baci municiju, razumeš? Tank, ako se on ne probije, neće nikak. Kako je navalio. Ljud, ne dajte se. Ma ja idem da koljem, brate. Ali ti dok zakolješ, brate, on će nas pobiti. Elej, vi mrtvi, bre.
kurac si me živao. Jebem ti familiju. Šta vam, Boris? A, evo, istižu. Možemo ostati od komba. Ajmo ovaj. Žit. Shit, bombe dve. Drž se, Boris, se. Pukla guma. Puče guma. Pa kom je palo na pamet? I tu stavi mi. Jasno, on piše nula helke, pa vel. A ja tu nikad ne bi stavio mi. Nikad. To vidiš. Već je već kao da ga pušnemo. Aha. Kako je sve? Aha, on to nema. Pa šta da se radi, da se sene, da se plače? Ajde, baš. Ide ta stvar dalje, da se sene, da se plače? To je sija, ja mislim. Bježi, kurva. Prvo vidi šta valjuje na delti, ooo. Da ih je sad nekako flankovat. Kao ću uznat čopar i to se naučiti, uzet će nam i delti. Prej gore vici, pa se. Brate, ali čupavo, čupavo. Čupavo. A nek ste ga hoćete. Vidim, E sad, da vidimo šta će biti od ovoga, a? Od ovoga? Ništa. Možda pristav. Ipem ti bom. Opet eho, pa ne dam eho, ne dam. Jo bre, kako su smarači, brad. Jebeni tank na eho. Šta da mu radim? Da je ušao u pol, jo vidi glitcha maj. U pol. Po nepredeljski ten. Evo brate, ima i tamo mori. Radim ovdje, smio se koristo na minobacač. Ne mislim da smiješ što. To brate. Šta je stvarno subličao lik? Ej, šupčine. Šupčine. Ja sam vidio na onoj mapi. Siđo, nije Siđo, Šangajević. Ona noćna grad se igra. Grave City, Zavet. Ne. Grave City. Grad, grad. Grad, noć. Kineski grad. Sad smo igrali tu mapu prije dvije runde. Šta kad smo pobjedili? Bi stvarno, kako? A? Nije bitno, uglavnom bitno da smo pobjedili. Mapa čovječ, ono što smo igrali. O bože, prije dvije runde, kako se zove, grad, jedini grad je noć. Raven Shift, zavrde.
Dombreaker, jeste. Ima na zgradi, pored Charlie Mosta, ima zgrada.